Vladimir Orlić, zamenik šefa poslaničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini Srbije, sa nama analizira nastavne teme. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i svim gledocima i bolje naša, naravno. Hvala, hvala na tome što ste poranili. Evo danas nastavnih tema u novinama koje najviše tretiraju, naravno, priču, humanitarnu priču na Kosovu i Metohiji. I predsjednik Srbije je najavio da će danas u 11 sati da se obrati građanima Srbije. Pretpostavljamo i sa novim informacijama, ali i sa konkretnim potezima koje Srbija može da učini. Politika na nastavnoj strani kaže nestašica hrane i lekova u KBC Kosovska Mitrovica. O tome takođe i večernje novosti, dakle, izjava direktora doktora Ivanovića u vezi sa tim da teški pacijenti moraju da se prebace na druga mesta, a da su Srbi sinoć odlučili da otvore prodavnice na Kosovu i Metohiji, dakle da se učini šta se može, da se humanitarna katastrofa spreči. Šta, gospodine Orliću, znate o tome? Znamo svi da se srpski narod na Kosovu i Metohiji ovih dana pre svega intenzivno na severu nalazi pod strahovitim pritiskom. I taj pritisak ide naravno iz pravca Prištine, koja je uvela takse od 100% upravo zato da izazove što je moguće veću krizu i da sa dve strane pokuša da u svoje vrsne makaze uhvati srpski narod. Dakle, da pre svega zastraši i obeshrabri sve one ljude koji se i dalje hrabro i postojano bore i za svoje porodice i za kompletan naš narod na Kosovu i Metohiji, koji su pokazali da ne žele da popuste ni pod kakvim pritiscima, da te ljude, dakle, potpuno pokolebaju, mnogi od njih, ako mogu na bilo koji način, nateraju da se isele sa tog prostora, a sa druge strane one preostale da nateraju da u potpunosti stanu pod njihovu čizmu. I potpuno je jasno da je reč o takvoj vrsti političke igre Prištine. Ona se ogleda i kroz takse kojima se zaista ove osnovne namirnice koje se odnose na prehrambene namirnice o kojima se uglavnom priča i u javnosti polemiše odnosi, ali odnosi se i na lekove. Vi kada pogledate, tu nema elementarnog materijala koji je neophodan za rad, recimo, kliničko bolničko centru. I to se već dugo najavljuje. Dakle, nismo mi sada ustanovili da se humanitarna, već je bilo najava da će se to dogoditi, dakle, da je potpuno jasno, dakle, da se ide ka tome. I sada ovde imate jedan antifile u večernjim novostima gde se kaže da Srbi bojkotuju kamione sa robom iz Prištine. Čeka se reakcija sveta. U 21. vek, dakle, malo je nenormalno očekivati, dakle, da se neko snabdeva na ovakav način u uslovima koji su potpuno dehumanizovani, dakle, gde nemate nikakvu na vidiku kraj rešenje ove situacije. I onda dobijamo juče pismo Ramuša Haradinaja, predsjedniku Srbije, gde kaže: dragi Aleksandre, pozivam vas da ne sprovodite poznati scenariju kako biste destabilizovali sever Kosova. Lažna humanitarna kriza nikada neće poslužiti kao štit za vaše ciljeve destabilizacije i vi ćete biti odgovorni, podržat ćemo i zaštitit ćemo svoje građane na severu. Ja verujem da je, dakle, i ovaj licemerni, jel, dopis nešto zbog čega će predsjednik Srbije danas da saopšti, pretpostavljamo, i neke dalje mere. A bez ikakve sumnje, mi tu vrstu stavova imamo već neko duže vreme i nije ova priča o katastrofi, kako ste kazali, priča od jutros ili od juče. Dakle, sve to traje uveliko i potpuno su jasni razlozi kada pogledate iz pravca Prištine. Šta oni rade i zbog čega se tako ponašaju, i naravno da je to njihov plan od samog početka. Dakle, da se uvedu takse, da se roba u potpunosti zaustavi, ako mogu da papreno oni na njoj zarađuju, ili još bolje, da prodaju svoju, ali u svakom slučaju da maltretiraju Srbe. I u svakom slučaju da se bave organizovanom kampanjom koja je krenula bukvalno od perioda kada su oni krenuli ovim taksama i drugim pritiscima da se bave. Kad su krenuli prvi put da uskraćuju i hranu za bebe i lekove, osnovni materijal za zdravstvenu zaštitu. A ta se kampanja svodi na onu poznatu satanizaciju i kriminalizaciju severa Kosova. Da se, dakle, na sve moguće i nemoguće načine vrši pritisak, da se pokazuje da su svi Srbi kriminalci i zločinci i zbog toga zaslužuju da se tamo pošalju duge cevi, da tamo Haradinaj vrše sa svojim snagama kako god on hoće, da bi opet još jednom mnogi ljude, ako može, sve zastraši i oterao, a drugi je svakako naterao da mu služe. I to što govori Haradinaj, i to je jako važno da ljudi znaju, bukvalno sve od reči do reči vi čujete od strane nekih ljudi koji su ovde u Beogradu, okupljeni recimo oko onog Đilasovog pokreta 5 miliona, kako se to već zove. Dakle, kad vi vidite, a znate šta se dešava na Kosovu i Metohiji, kako je teško našem narodu tamo, da Haradinaj priča, ne, ne, nije. I to je sad samo neka priča Beograda, a u stvari ovde sve divno i krasno. A u isto vreme, u medijima koji se nalaze neposredno pod kontrolom i Đilasa i Šolaka i drugi koji pripadaju tom opusu, te male
manjinske, ali strašno agresivne i pokvarene političke struje u Srbiji i slušate iz dana u dan iste stvari. Dakle, ljudi danima vode kampanju koja koristi identični rečnik. Nije ništa tamo strašno, nije tamo nikakva katastrofa, ne fali ništa Srbima. Pri čemu, naravno, ti veliki mudrijaši to govore iz svojih luksuznih kabineta koji se nalaze u centru Beograda i ne padim na pamet da noge protegnu do Mitrovica, kamoli da žive tamo ako je tamo sve divno. A načini za dostavljanje hrane, dakle, moraju da se pronađu. Videli smo i apel eparhije Raško-Prizrenske, dakle, jedan uvid u situaciju ljudi koji su dole na Kosovo i Metohiji je takav, dakle, da apsolutno imamo identičan stav u vezi sa tim da će nastupiti prava humanitarna katastrofa ako ona već to u ovom trenutku nije. I zvanična Srbija i naravno Srpska pravoslavna crkva i drugi koji zaista žele da tom narodu dole bude dobro. I Srpska lista koja non stop nas izveštava o tome. Srpska lista, naravno, politički predstavnici Srpskog naroda dole, svi jasno kažu da je problem veliki i naravno svi se zajedno trude da pronađu neki način da se problem sanira, ali šta možete da uradite i koliko možete da uradite, o tome ne možete da kažete puno kada se zna da, na primjer, dostavna vozila služe sada za, ne znam, uvežbavanje gađanja onih ljudi koji tamo šalje Ramoš Haradina i sve govoreći ovde je sve normalno i ovde je sve lepo. Dakle, pucaju na ljudi koji dostavljaju hranu i lekove. S druge strane, dozvoljavaju humanitarna pomoć koja je overena od strane Crvenog krsta da dođe do tih ljudi tamo, a pričaju da je sve krasno. Samo se oni bore protiv nekih strašnih kriminalaca koji su, eto, Srbi. A isto to vam ovde govore i Đilas i Rada Trajković i drugi ljudi. Srbi su tamo kriminalci zato što Srbi tamo izgleda vole Vučića, ne vole njih. To je najveći problem u vezi sa tim ljudima, a u stvari je sve sjajno i sve je samo predstava. I naravno, vi nikada nećete ni vidjeti zbog toga da oni imaju bilo kakvo uporište kod srpskog naroda tamo. Jer nema ni Rada Trajković, ni drugi Đilasovi, znate, nema čime da se pohvali u smislu podrške tamo. Niti stoluju pak u Prizrenu, već to rade ovde sa Savskog venca. Koliko glasova oni imaju tih ljudi o kojima govore tako najružnije moguće. Danas su vam mediji, gotovo sve novine, evo da pogledamo te naslove, dali na najrazličitije načine predstavljenu situaciju tog strašnog i snažnog pritiska koji se dešava. Pa imate recimo u Informeru priču da prištinske vlasti ne odustaju od kriminalnih pritisaka. Šiptari nastavljaju progon Srba, lažno optužili predsjednika Srpske liste za ubistvo Olivera Ivanovića. Podmukli plan Prištine u Srpskom telegrafu za obračun sa Srbima ruše Srpsku listu da pokore Sever. Albanci izdali međunarodnu poternicu za Radojičićem. Kako bi razbili jedinstvo Srba, Đurić kaže da je to hajka na čelnike Srpske liste deo specijalnog rata koji Priština vodi. I kao što smo rekli, dakle, ja napominjem, u 11 sati će se predsjednik Srbije obratiti građanima i to će moći da se čuje i da se vidi preko naše televizije, ali to su zaista situacije koje u mnogome eskaliraju u odnosu na ono što je, da kažemo, samo priča o taksama, mada i to nije samo priča. Pa kada pogledate šta rade oni koji predstavljaju neku elitu ili vođe u Prištini, oni se međusobno naravno takmiče, sad pokušavaju da pokažu ko je veći nacionalista tamo, ko je veći patriota i ko može da zahvati više glasova po tom osnovu. I zbog toga čak i oni koji su pokazivali neke naznake razumu u bilo kom trenutku, sada ga u potpunosti gube i onda objašnjavaju ko će šta da proširi, ko će šta da ujedini, kako oni kažu, ko će šta da počisti. I ovo isto što vam govore o potpredsjednicima Srpske liste, dakle, i na račun prljavih optužbi koje se tiču stradalog Ivanovića, ali i na druge teme. Pogledajte, te ljude proganjuju zbog toga što kažu da se ne slažu sa zvaničnom prištinskom pričom o Račku. Šta god da kažu, a da je u interesu Srba na bilo koji način. Oni su tamo svakako meta. I na isti način, još jednom, identičnim rečnikom, oni su meta i od strane ovih ljudi ovde koji pokušavaju da se kroz te Đilasovih 5 miliona, kako se zovu, predstave kao neka alternativa Aleksandru Vučiću. Srpski narod, još jednom, je za te ljude glasao. Dakle, za predstavnike Srpske liste glasao je onda kada je pokazao šta misli o politici koju je za Kosovo i Metohiju, za naš narod i našu državu na Kosovo i Metohiji predložio Aleksandar Vučić. To se desilo nedavno. Dakle, ako se pitate koga narod podržava, nekoliko nedelja unazad narod je rekao 90% i više Srba na Kosovo i Metohiji podržava Aleksandra Vučića i smatra da ga ljudi Srpske liste predstavljaju na najbolji mogući način da se za njega bore onako kako treba. To smo videli, da Srbi na Kosovu imaju poverenje u tu politiku. A sa druge strane, Aleksandar Vučić će svakako govoriti o tome šta mi možemo da uradimo za srpski narod i već je rekao nekoliko puta, samo u nekoliko poslednjih dana, naš narod treba da zna da nije sam i da neće gladovati. Dakle, u sve ove strašne pritiske,
mi ćemo naći načina, kao što smo uvek i nalazili, da našem narodu pomognemo, da ga zaštitimo. On treba da zna da se danas iza njega nalazi država Srbija, koja je ozbiljna država. Nije to više priča onog Tadića, onog Jeremića i onog Đilasa, kada je svaki čovjek bio samo sitan kusur za nečije privatne političke karijere i lično bogaćenje. O tim ljudima se brinemo, nalazimo načine da mu pomognemo, da tom narodu, i više od 140 projekata koliko sada Srbija obezbeđuje, da narodu neposredno pomogne i kroz infrastrukturu i kroz otvaranje novih radnih mesta, ali i kroz ove nasušne potrebe, mi ćemo sigurno uvišestručiti. Dakle, bit će to puta dva ili čak puta tri u periodu pred nama, i što ima naravno veze i sa planiranim velikim investicionim ciklusom za sve nas. Da li ono što je jasno, dakle, da u čitavoj toj priči nije samo namera, volja i mogućnost Srbije, već zapravo uslovi pod kojima sve to mora da se odvija, i to je ono zbog čega očekujemo danas da čujemo, dakle, kako će Srbija da se ponaša dalje u ovoj situaciji. Uslovi nemogući, kao što se znali, i to je Aleksandar Vučić već više puta objasnio. Ako neko smatra da treba da budu lepi i laki uslovi da bi se ovim bavio, onda bolje da ne laže ni sebe ni druge da želi da se uopšte bavi tim. Pod ovim uslovima se pokazuje rezultat, pod ovim uslovima se bori. Ili ste za to kadri ili niste. Aleksandar Vučić još jednom pokazao je da jeste, i sve ove stvari koje mi činimo i koje uspemo vama da obezbedimo za srpski narod tamo, pokazuju da zna šta treba da radi i kako to treba da se radi. Ali nećemo nikoga da lažemo. Evo, kazat ćemo, mnogi su se organizovali. Dakle, ljudi jednostavno u Srbiji imaju potrebu. Ovde Večernje novosti pišu na velikim grupama iz Srbije, Republike Srpske, čak 14 grupa koji su sakupili skoro 17.000 evra i u manastiru Dečane odneli pomoć, dakle, koja će biti raspodeljena srpskom stanovništvu. Sredstva će biti raspoređena i porodicama. Novac su prikupili navijači iz Beograda, Doboja, Teslića, Prijedora, Leskovca, Valjeva, Smedereva, Subotice, Pirota i Užica. Čini mi se da i pored toga što postoje glasovi koji ne razumeju ovu situaciju, ovo je ipak na neki način jedno jedinstvo koje Srbija pokazuje u nameri da ipak budemo svi na istoj strani dok se ova situacija ne reši. Da li će Evropa da počne radikalnije, iskrenije, direktnije da se nosi sa ovim problemom, to očekujemo, mada i sama Evropa u svojim institucijama ima veliki problem. Evo, o tome pišu danas mediji. Informer kaže da je potpuni haos, ogromne razlike između vođa 28 zemalja članica Evropske unije, raspad u Evropskoj uniji. Imate izjavu Makrona, kažu, on nam ruši san o 2025. godini, novi članovi posle sređivanja Evropske unije. Šta možemo da kažemo? Dakle, gde je prava istina o pomoći koja nam iz međunarodne zajednice stiže u vezi sa rešavanjem priče o Kosovu i Metohiji? Pre svega, Evropa se očigledno ovih dana dosta bavi sobom i očigledno tu vrstu potreba neće sanirati tako brzo. Ostalom govori ove Makronove reči. Ono što nas uvek treba da zanima jeste upravo ono što mi sve vreme govorimo jasno i glasno. Mi se tom vrstom integracije uvek bavimo zbog sebe. Dakle, ne zbog toga da bi neko bio oduševljen i rekao svaka čast, kako god da se zvao, da li je reč o starom rukovodstvu ili novom rukovodstvu u Evropskoj uniji, to je najmanje važno. Mnogo je važnije šta to donosi nama i šta donosi našem narodu. I mi kada pričamo, bavimo se evropskim integracijama, nas pre svega zanima šta konkretno čoveku, običnom čoveku, što se kaže malom čoveku, tako nešto znači. Mi pričamo o standardima zapravo. Govorimo o standardima, ali dakle o kvalitetu života. Dakle, da li smo tim uspeli da obezbedimo nekome da, na primjer, ima put tamo gde nije imao put? Da li smo nekome uspeli da obezbedimo da ima novu školu, a trebalo mu je? Da li se i ti zakoni o kojima pričamo razvijaju na pravi način? I to su stvari koje su nama važne. Mi to još jednom radimo zbog sebe. I kada pričamo o tome šta smo uspeli da obezbedimo i šta ćemo tek da obezbeđujemo, nedavno smo potvrdili dogovor o novoj turi novca iz takozvanih IPA fondova. 170 miliona je u pitanju i bit će upotrebljeni za različite važne institucije, kao što su, recimo, ne znam, studentska poliklinika, domovi zdravlja, upravo u našoj zemlji, za poticaj mladih preduzetnika. Dakle, ljudi koji treba da započnu svoj posao, svoj mali biznis, da mogu sutra da angažuju i druge i svoje prijatelje, kolege s fakulteta, da svi zajedno svoje porodice prehranjuju. To je, dakle, naš interes koji mi tu vidimo. I kada, na primjer, otvorimo negde put, a sećate se, radili smo sjajnu i radit ćemo sjajnu infrastrukturu u našoj zemlji. Nešto što decenijama nismo imali. Pa čuli smo ti priču o investicijenom fondu. Koliko decenija se čekao koridor? A koliko su se čekale, recimo, fabrike
poput onih koje smo imali prilike da otvorimo, i to je opet sve lično čini Aleksandar Vučić u Novom Sadu, je li nekoliko decenija u pitanju da mi kažemo, e, imali smo takav primer, možemo da se setimo. Je li isto nekoliko decenija u Beogradu? A šta je sa brojnim drugim mestima koji ne mogu da se sete da ih je ikada iko posetio? Dakle, da je bio predsednik države kod njih neki nekada, bilo kada, bilo koma, nema šanse. Dakle, pre Aleksandra Vučića, mislim, u 45. sam je izbrojao 500 mesta u Srbiji, da je obišao prvi. I koliko je tih mesta sada može da se kaže zadovoljno zbog toga što su dobili neku potrebu rešenu koju nisu imali rešenu ranije. Fabrike koje rade, ljudi koji su se zaposlili, a i naravno mogućnost da se ekonomija u tim mestima razvija. Dakle, ne samo tom fabrikom, već i povratnom reakcijom. I kada je reč o odnosima sa Evropom i kada je reč o odnosima sa drugima, mi hoćemo da tu vrstu odnosa i partnerstva gradimo. Dakle, da mi stvaramo nešto što je dobro i za jedni i za drugi, ali pre svega dobro za naš narod, gde god da se nalazi. I ako se tako ponašamo, a upravo to je standard, ako pričamo o standardima, evo, to je srpski standard koji je uveo Aleksandar Vučić. Ima da se vodi račun o tome šta je potreba našeg naroda i ima da se nađe rezultat, da se napravi izbor i rezultat na tom planu. Da, dakle, naš put razvoja je neupitan. Neupitan bez obzira na to da li će Evropa doneti odluku danas, sutra ili 2025. godine. Pričamo o članstvu. Pričamo o članstvu. Ponek dođe u onom trenutku kada treba da dođe. Nije to sporno. Nama je samo bitno da mi, ono što je nama važno, da mi to rešavamo. A da li će to da bude sledeće godine ili za pet? Ali opet neko to razume kao, da kažemo, destabilizaciju evropskog puta i mnogi se pitaju da li evroskepticizam raste sa nekim potezima Evropske unije. Pa evo imate recimo poslanika Evropskog parlamenta Andora Delija koji kaže da je veoma štetno da se politika proširenja dovodi u pitanje zbog toga što lideri zemalja članica unije ne mogu da se dogovore između sebe. I imate politikologa Aleksandra Pavića koji kaže da Srbija treba da se više okrene onima koji hoće, odnosno Evroazijskoj ekonomskoj uniji. Može li Srbija da bira ili zapravo može da ide putem i jednih i drugih, a putem Evropske unije, bez obzira na trenutne raskole, možda nedovoljno jasne odluke, očekujemo i Makronovu posetu uskoro Srbije, dakle možda će se i tu čuti nešto jasniji stavovi. Hoće bez ikakve sumnje, a što se tiče Srbije, dakle ona je već pokazala da dok se stara o ovome o čemu pričamo sada, o sebi i svom interesu, da može da bude izuzetno uspešna u izgradnji odličnih odnosa i sa političkim zapadom i sa političkim istokom, ako tako hoćete. Dakle, ovu vrstu odnosa sa zemljama iz kojih mi imamo 70% investicija, to jeste taj evropski prostor, nije imao niko pre Aleksandra Vučića. Baš kao što niko nije imao ovu vrstu odnosa sa Ruskom federacijom kako je on uspostavio, sa Narodnom republikom Kinom. Jer treba da pričamo o silnim milijardama i brojnim projektima koje smo uspostavili sa Narodnom republikom Kinom sada, a nije bilo ni 2% toga, ništa slično nalik tome pre Aleksandra Vučića i da kažemo Srpske napredne stranke, odnosno vlada koje mi formiramo. Dakle, mi smo već pokazali da to ne samo da je moguć pravac, nego da je moguće na njemu biti izuzetno uspešan. S druge strane, gospodin Deli je u pravu, inače, ljudi uglavnom ne znaju o kome je reč, on je evroposlanik, poslanik Evropskog parlamenta i jeste iskreni prijatelj Srbije. Evropa sa svoje strane mora mnogo više da vodi računa o potrebama Srbije i o tome šta Srbiji poručuje. I ne mogu sutra da očekuju veliki entuzijazam u našem društvu ako se na naše potrebe ne odgovara na pravi način. Ljudi to sve vide, slušaju i razumeju. Ono što mi treba da znamo je, nije pitanje još jednom dana da li ćemo mi da postanemo punopravna članica sledećeg meseca ili sledeće godine ili kada hoćete. Pitanje da li mi uspevamo ovde da sebi obezbedimo ono što nama, našoj državi i našem narodu treba. Ali i kredibilitet naših budućih partnera koji treba da uvaže svoju buduću članicu i na njenom putu. Treba da pokažemo da smo u stanju da budemo korektni jedni sa drugima, da budemo fair. Mi u svojim odnosima kako mi, tako i ove različite evropske države, ali šta mi treba da radimo? Da ovu ekonomiju razvijamo. Dakle, da bi nam bio moguć taj investicioni ciklus vredan 5 do 10 milijardi, mi moramo da stvaramo. Mi moramo da se borimo za našu ekonomiju onako jako kako smo činili do sada i uvek će vam i na to reći Aleksandar Vučić, e sad još jače. Zadajte sami sebi zadatak. Postanite šampioni, nadmašite sebe, a onda sutra pokušajte i od toga da budete bolji. I još više investicija da imamo, a već imamo više nego sve ostale države u regionu zajedno. Da, o tome smo slušali i to svakako jesu teme sa naslovnih strana. I poslednja stvar, da ne zaboravim, mir i stabilnost. Mir i stabilnost. Dakle, ne možemo da razvijemo ekonomiju i ne može kuća da nam napreduje ako nemamo to i ako ne čuvamo to. I toga svaki građanin treba da bude svestan. Kad sutra opet vidi, kao što je video recimo jutros ili sinoć, da neki veliki lider, politički genij poput Boška Obradovića, vitla, opet sigurno po naređenju Mlađana Đorđevića i ovog Dragana Đilasa, da će neka ulica da sudi i presuđuje, da će na ulici da se organizuju izbori i da će tu da se deli pravda.
To je sve samo ne ono što treba Srbiji. Nama treba mir, stabilnost, normalni odnosi u društvu, da mi lepo funkcionišemo i da možemo lepo i uspešno da radimo. A to je obično divljanje i vitlanje i to tera investitore, to gasi radna mesta, to što Đilas naređuje, Boško Obradović izgovara i to nam na kraju tera decu iz zemlje. Sve nam treba samo ne to. Mir i stabilnost, umerenost i čini mi se da čovek zna šta radi, na kom mestu radi. Mi smo jutros recimo u jednom živom uključenju imali pokušaj da se preokrene politički, odnosno opozicioni napad na predstavnike gradske vlasti. Dakle, bio je samo pokušaj, ali hoću da kažem niti mesto, niti vreme za neke stvari. Očito da ljudi imaju utisak da su na neki način kada dođu do medija omogućeni da rade sve ono što im padne na pamet. I mislim da, eto, moram da kažem da me to neče. Dešava se u živom programu što su izazovi za novinare kada predstavnici opozicije pomisle da je to jedini način da kažu ono što misle. Moram da vam kažem da me to apsolutno ne čudi, ali vidite, zato što su tako agresivni, zato što to rade. Onda doživite jednu programsku agresiju na ljude koji su se probudili. Zbog toga više nemaju ni onaj šator u parku ispred predsjedništva. A šta je to? Evo da kažemo, piše Politika o tome. Gerila je zauzela slobodnu zonu Saveza za Srbiju. Kažu da su samo 10 dana nakon što su najavili da neće otići iz Pionirskog parka do ispunjenja zahteva, aktivisti SZS-a spakovali beli šator i preselili se u unutrašnje zemlje, ali ovde su ipak šatori koje je neko drugi zaposao. Pa koliko sam ja uspio da vidim, to je neka anonimna grupa koja je izgleda toliko snažna i moćna, ne znam ni kako se zovu. Pokret Srbije Gerila. Dakle, ne znam ni šta je to i da li uopšte postoji, ali oni su toliko snažni i moćni od Dragana Đilasa, Jeremića i Obradovića i tih njihovih 5 miliona da su izgleda uspeli da im preotmu parking prostor. Dakle, tamo gde je bio ovaj Đilasov šator, sada su ovi, ne znam šta su, mladići i devojke iz tog pokreta koji ima 3 mala šatora. Dakle, oni su sada, izgleda, dominantna opozicija na tom agresivnom polu u Srbiji, a Dragan Đilas, Vuk Jeremić, Boško Obradović, pretpostavljam da su otišli na more u ovo doba godine. Oni su obično u nekim lepim, luksuznim krajevima, mondenskim kupalištima, naravno najboljim mogućim hotelima. Zato smo jutros imali pokušaj zloupotrebe onih koji drže PR službu, informativne službe na bazenima u starom gradu, ali mislim da ljudi koji gledaju program zapravo prepoznaju sve moguće načine kada nešto treba osuditi i kada je potpuno jasno kakve su namere, a šta je bila želja naše Milice Slavković da se uključi u program, naravno da da informaciju o tome gde građani Srbije mogu da uživaju na kupalištima i na otvorenim scenama u Beogradu. Vama hvala, gospodine Orliću, na ovim analizama, na komentarima. Dakle, bilo